Radujem se da sam danas ovde sa vama nakon dužeg vremena. Pratim vas inače na Facebooku i vidim i znam da ste aktivna crkva, uvek je puno aktivnosti, uvek je turbulentno kod vas, imate uvek važne govornike, posetioce, isto idete u posete i to su prednosti velike crkve i hvala Bogu za to. Hugo Cabret je glavni junak u filmu istog naziva. Inače je 12-godišnji dečak koji živi 30. godina 20. veka u Parizu i nakon tragične smrti svoga oca u jednom požaru pokušava da izbegne po surovim metodama poznati dom za nezbrinutu decu i da sačuva svoju slobodu. Njegovo interesovanje za mašine koje je u njemu pobudio njegov otac prerasta u ljubav, u strast, tako da on stalno traži nove izazove i eksperimentiše sa malim i velikim mehanizmima koji mu dođu do ruke. U jednom razgovoru sa prijateljicom Izabelom on je izrekao jednu misao koja predstavlja vrhunac njegovih dotadašnjih saznanja i iskustava na ovom području. On kaže, u jednoj mašini nema suvišnih delova. Svaki, i onaj najmanji, ima svoje mesto, svoju funkciju i svoj zadatak. Kada se samo jedan deo, onaj najmanji, pokvari, onda čitava mašina ne radi ili ne radi onako kako treba. Da se ovaj zaključak može primeniti i na druga područja, a ne samo mehanička, znao je i apostol Pavle kada je pisao jednu od svojih najvećih poslanica u Novom Zavetu, prvu poslanicu Korinčanima. Ova poslanica je posebno poznata po himni ljubavi u 13. glavi, a ništa manje je poznati njegov slikoviti prikaz hrišćanske zajednice kao tela sa svim njegovim udovima i organima u 12. glavi. Sa prvom poslanicom Korinčanima obraća se Pavle hrišćanima u Korintu, koje je zajedno sa svojim saradnicima pridobio za Isusa Hrista. Druga poslanica Korinčanima nije upućena samo hrišćanima u Korintu, nego i drugim hrišćanskim zajednicama u provinciji Ahaji, tako da ona nije tako specifična kao prva poslanica. Već na samom početku, u prvoj glavi, nakon pozdrava i reči zahvalnosti, piše Pavle Korinčanima, pa nešto kao u ovom stilu, nemojte da se svađate, prestanite da se svađate. Korinčani, stari Grci. A šta su stari Grci rado činili? Pa ništa radije nego diskutovali, filozofirali, kritikovali, osjećali se da su u pravu, distancirali se od onih koji drugačije misle, osnivali svoje sopstvene grupacije i tako dalje. A Pavle, pa ništa manje Grk ili bar po sposobnosti da filozofira, diskutuje, kritikuje, dovoljno dobro poznaje grčki način razmišljanja. On smatra neophodnim da hrišćanima u Korintu stavi do znanja da božanska mudrost sa ljudskom mudrošću nema mnogo zajedničkog. On isto tako navodi neke primere iz njihovog nemoralnog načina života i isto druge probleme iz njihove svakodnevnice, iz njihovog praktičnog života i pokušava vešto da ih objasni u kontekstu Evanđelja Isusa Hrista.
Ceo život hrišćanina, to znači i privatna područja, treba da budu, da se orijentišu i da se prilagode, da se organizuju prema Isusu Hristu, koji ga je spasio od greha, oslobodio greha. Iako Pavle istrajno uzdiže božanska merila za hrišćanski život, može se i kod njega videti da nije bio sasvim oslobođen uticaja vladajućih konzervativnih i kulturoloških shvatanja svoga vremena, posebno kada se radilo o društvenom položaju žene i time i njenoj ulozi na bogosluženju. U prvoj poslanici Korinčanima ćemo naći onu poznatu Pavlovu rečenicu, a vaše žene da ćute u crkvi. Da je Gospod to tako hteo da neko na osnovu pola ili njegovog obrazovnog statusa bude diskriminisan, da mu se oduzme pravo glasa, to ne možemo danas shvatiti. Ali to je strano i našoj kulturi, a i našim predstavama o Bogu. Ali to i nije tema našeg razmišljanja danas. Mi čitamo danas iz prve poslanice Korinčanima, ne zato što se svađamo jedni sa drugima, jer ne svađamo se, nego, a i većina problema koji su imali Korinčani onda, možda i nisu naši problemi danas. Ali mi čitamo iz ove poslanice zato što verujemo da i nama Bog danas nešto važno kroz nju hoće da poruči. Čitamo dakle i u prvoj Korinčanima 12. poglavlje od 12. do 27. stiha. Prva Korinčanima 12 od 12 do 27. Naslov ovog odlomka u nemačkom prevodu Hoffnung für alle glasi svako je potreban. Svako je potreban. Jer kao što je telo jedno i ude ima mnoge, a svi udi jednoga tela, premda su mnogi, jedno su telo, tako i Hristos. Jer jednim duhom mi se svi krstismo u jedno telo, bili Jevreji ili Grci, ili robovi, ili sami svoji, i svi se jednim duhom napojismo. Jer telo nije jedan ud, nego mnogi. Ako reče noga, ja nisam ruka, nisam od tela, da li zato nije od tela? I ako reče uho, ja nisam oko, nisam od tela, da li zato nije od tela? Kad bi sve telo bilo oko, gde je čuvanje? Kad bi sve bilo čuvanje, gde je mirisanje? Ali Bog postavi sve ude u telu kako je koga hteo. A kad bi svi bili jedan ud, gde je telo? Sad su pak mnogi udi, a jedno telo. Ali ako ne može reći ruci, ne treba, ali oko ne može reći ruci, ne trebaš mi, ili opet glava nogama, ne trebate mi, nego još koji se udi tela čine da su najslabiji, najpotrebniji su, i koji nam se čine da su najsramotniji na telu, na one udaramo najveću čast. I nepošteni naši udi najveće poštenje imaju, a pošteni udi ne trebaju. Ali Bog složi telo i najhućemu udu dade najveću čast, da ne bude raspre u telu, nego da se udi jednako brinu jedan za drugoga. I ako strada jedan ud, s njim stradaju svi udi. A ako li se jedan ud slavi, s njim se raduju svi udi. A vi ste telo Hristovo i udi među sobom. Tvorac je dakle napravio telo kao jednu perfektnu celinu. Svi udovi i organi stoje u jednoj kompleksnoj i osmišljenoj povezanosti u odnosima međusobne zavisnosti.
Jedna jako fino osmišljena mašina u kojoj svaki deo ima svoje mesto, svoju ulogu i svoj zadatak. Evo jednog malog kviza iz interneta i iz oblasti anatomije i fiziologije, pa da vidimo koliko poznajemo naše telo. A tu su i studenti medicine, pa će pomoći. Koliko kostiju ima ljudskog telo? Ne čujem? Puno. Da, to je tačno. Preko 200, ovde kaže 206 do 212. Koji je naš najveći organ? Koža. Evo, neko je rekao koža. Kolika je površina? Pa različita, zavisno od veličine, ali oko 2 metra kvadratna. Kolika je ukupna dužina našeg probavnog trakta? Evo, čujem žamor, ali ne mogu da čujem dobro. Pa ovde kaže od 7 do 9 metara, dakle, opet zavisno od toga da li se radi o detetu, odraslom čoveku i tako dalje. Koliko mišića ima ljudsko telo? Preko 650. Kojom brzinom se transportuju nervni signali do mozga? Kažu preko 400 km na sat. Koliko litara vazduha dnevno udahne i izdahne prosečan odrastao čovek? Oko 10.000 litara. Dakle, naše telo je stvarno jedno čudo. Može se gledati iz dve perspektive. Mi posmatramo, na primer, ovaj buket cveća, pa kažemo on je predivan, ima prelepe boje. On ima jako lep oblik. Boje su jako lepo usklađene. On miriše i tako dalje. Mi se divimo buketu kao celini. I u situaciji smo da zanemarimo, da previdimo da bez pojedinačnih cvetova ne bi bilo ni buketa. Tik kada se pojedinačni cvetovi dovedu u određenu poziciju, kada se približe jedni drugima, kada se neke malo odreže, nekima odreže lišće, kada se stave u vazu, stave na određeno mesto, tek onda oni čine zajedno jedan buket. Ima jedna crkva, jedna zajednica vernih. Ona je mala ili velika, topla ili hladna, interesantna ili dosadna, aktivna i dinamična ili pasivna i statična, živa ili neživa. Ona je takva kakva jeste zato što su njeni članovi takvi kakvi jesu. Ali crkvena zajednica nije samo zbir pojedinačnih hrišćana, ona je zajednica zato što su njeni članovi povezani međusobno, ne nekom lepljivom materijom ili nekim šrafovima koji čvrsto drže, nego jednim duhom, kaže Pavle, Hristovim duhom, koji hrišćane ispunjava i povezuje iznutra. Zajedništvo, dakle, ne leži u tome šta ljude povezuje po sebi, nego u tome da ih Bog povezuje kroz Isusa Hrista. Zajednica je njegovo delo. Pa i pored toga ona se sastoji od različitih ljudi, da različitiji ne mogu biti. Ne samo po spoljašnjem izgledu, po boji kose i kože, po visini, težini, polu, odeći, po socijalnom statusu, po obrazovanju, zanimanju, nego i po načinu razmišljanja i po ličnim osobinama i sposobnostima. Naprimer, strpljenje. Na jednoj skali od 1 do 10, pa ja bih bila negde skroz tamo dole. Neki od vas biste sigurno bili po sredini, možda većina, a Lidija, koliko ja nju znam, ona bi bila već tamo negde prema vrhu.
a čika David bi bio sigurno tamo skroz gore. Ali Bog je upravo te i tako različite osobe doveo zajedno, tako da one čine jednu celinu, zajednicu. U raznolikosti leži božanska savršenost i njegova snaga. Ona se ogleda u raznolikosti ljudskih bića i u njihovim darovima i mogućnostima. Nekad se dešava da se neki pojedinačni član u zajednici ne osjeća da joj pripada. Kad ruka kaže, kada stopalo u stvari misli, kaže zato što nisam šaka, ja ne pripadam tu. Ja sam nebitan, bezvredan deo ili nisam tako važan i tako koristan kao šaka. Ili uho kaže, zato što ja nisam oko, ne pripadam tu, toj celini. Šta ću ja ovde? Može biti da se neki pojedinac u zajednici ne osjeća važnim, ne osjeća potrebnim. Možda doživljava da ga drugi isključuju, da ga ne akceptiraju, ne vrednuju i on se osjeća izolovanim, isključenim. A možda je to zato što on misli da on nešto ne može ili ne može tako dobro kao neko drugi. Kierkegaard je rekao, upoređivanje nam ne donosi ništa dobro. To je kraj sreće i početak nezadovoljstva. A Pavle kaže ovdje u tekstu da u crkvenoj zajednici ne treba svi da budu jednaki. U telu, kad bi u telu svi bili oči, možda bi to mnogi volili da budu pa da sve vide, ili uši pa da sve čuju, ali to onda ne bi bilo telo, jer telo treba različite udove i organe da bi moglo da funkcioniše. I svako treba da zna za sebe, ja ne moram da budem kao drugi ili takav kakav bi drugi voleli da jesam. U Božjoj zajednici mogu i treba da budem takav kakav jesam, kakvog me je Bog tamo postavio, sa mojim darovima i mogućnostima. Kao takav mogu da se osjećam korisnim delom zajednice i da joj pripadam. Jer nije najvažnije šta ja mogu ili šta ja ne mogu, nego šta Bog može i hoće kroz mene i sa mnom da postigne u zajednici. Problematiku pripadnosti zajednice produbljuje Pavle dalje i kaže, oko ne može da kaže ruci, ja tebe ne trebam, ja mogu bez tebe, da si ti tu ili nisi, meni je sve jedno. Ili glava ne može da kaže nogama, vi ste suvišne, nepotrebne, beznačajne, nemate tu šta da radite. Možda je neko tu u zajednici, ali ne akceptira i ne vrednuje druge. On misli možda da najbolje sve zna ili može i da onda mora sve sam da uradi. Ili neko misli, ja moju veru mogu sam da živim, ja ne trebam crkvu. Ima i dovoljno drugih mogućnosti, online bogosluženja, na primjer, to mi je dovoljno. Online bogosluženja, prenosi uživo su odlični i korisni u mnogim situacijama, ali nisu generalno rešenje za sve i uvek. Dakle, mi mislimo tako i zato smo i ovde. Mi znamo da bez drugih ne ide. Ne možemo mi sve sami da postignemo. Ono što ja ne mogu, može neko drugi i obrnuto. Mi smo zavisni od zajednice, od odnosa u zajednici, od onoga jedni sa drugima, jedni za druge. Mi to trebamo, to pripada jednostavno našem ljudskom identitetu. Mi trebamo duhovnu zajednicu i za napredak naše vere. Ja recimo jako volim proučavanje biblijske pouke subotom u crkvi. Ja se nigde i ni sa kim ne mogu tako slobodno i tako duboko ispričati o biblijskim temama kao sa onima koji
jednako tako veruju kao i ja. Mi treba da prepoznamo naše mogućnosti, ali i naše granice, našu zavisnost jednih od drugih. Mi treba da prepoznamo, mi treba da naučimo i da zamolimo za pomoć i da prihvatimo pomoć drugih. Da prepoznamo prednosti drugih i da ih podržavamo u razvoju njihovih sposobnosti, posebno mlade. Niko nije suvišan. Svako je potreban. Možda će neko na ovom mestu primetiti, u naše telo se ponekad ušunjaju stvarno neki suvišni, nepotrebni delovi, koji mogu ozbiljno da ga ugroze i oštete, a ponekad i unište. Bakterije, virusi, poneko slepo crevo, a da ne govorimo o čirevima i ne daj Bože tumorima. Ali Pavle se u ovom tekstu ne udubljuje u patologiju, pa i mi to danas nećemo činiti. Neko je radio jedan eksperiment, pa bih ja voljela da mi taj eksperiment probamo danas ovde. Zato nam je potreba najmanje jedan dobrovoljac ili dobrovoljka da izađe ovde napred, a naravno će biti zanimljivije ako ih ima više. Uslov je da ti dobrovoljci imaju cipele sa pertlama, dakle cipele koje se zapertlavaju. Ima li takvi, ne treba izuvati cipele, samo da ne mislite. Evo, ako neko želi da izađe ovamo, bilo bi stvarno dobro, evo Mile je spreman, vidim Pola je ustao, evo tamo iza njega. Može neko i od mlađih slobodno. Mi, sestre, obično subotom nosimo elegantnije cipele pa nemamo pertle. Evo ovako, znači vaš je zadatak, prvi zadatak je da otpertlate jednu cipelu. Jedna cipela je dovoljna, znači otpertlate jednu cipelu. Skroz. Ne, dosta je tako, dosta je tako. Sad, drugi deo zadatka je da vi tu pertlu ponovo zapertlate, ali bez da koristite palčeve. Znači, imate 4 prsta na svakoj ruci i da pokušate sada time da svežete pertle. Ali ne koristite palčeve. A vi kontrolišite da je to... A, Mile, zabušava, ne. Jel da? Ne? Navika je, znaš što. Ne. Ja, će biti to? Ne. Ne, evo, ja. Teško. Interesantno. Evo, Milo nekako uspeo. Ja sam se malo pomagao. Ajde to ponovo razteži, pa ja opet. Ja sad da ponoviš, da? Sad si ovo kako. Jel ide? Interesantno. 4 prsta na obe ruke su u akciji, ali ipak ide teško. Gotovo nemoguće. Deca u Fridberškoj crkvi su to uspela. Pa sad nisam gledala da li je... Dobro, hvala vam. U svakom slučaju, da. Deca u Fridberškoj crkvi su uspela, ali dosta teško. Dakle, teško je kad neko fali. Ne ide to tako dobro kad nekoga nema. Moderna medicina nam omogućuje da donekle promenimo, popravimo, tako kažem, ulepšamo naš spoljašnji izgled, da uklonimo ako nam se nešto ne sviđa na našem telu. Tako se salo može usisati, naborana koža se može zategnuti, male grudi uvećati, veće smanjiti, krivi nos se može ispraviti, klempave uši malo zakrenuti. Ali Pavle nam ovde kaže da upravo oni delovi tela koji nam se čine ružni, neugledni, nečasni, u stvari imaju veoma važnu vrednost, čak veću vrednost nego oni drugi. Oni koji su gotovo neprimetni, koje se lako previdi, odbaci, oni zaslužuju posebnu pažnju i neophodni su da bi telo kao celina ostalo u ravnoteži.
Ako se sećamo, Isus je često navodio i često nam je skretao pažnju na one najmanje. Nije uvek mislio time na decu. Na one koji su gotovo neprimetni, beznačajni. Isus ih je nazivao svojom braćom. U jednom telu svaki deo radi za sebe i za sve druge. Ruke, na primjer, one ne hrane i ne brane samo sebe, nego celo telo. Isto tako srce ne opskrbljuje krvlju samo sebe, nego čitavo telo. Hrišćanska zajednica treba da bude jedna nerazdvojna celina u kojoj je svaki hrišćanin tu za druge. Ne svako za sve, jer to nije moguće, nego za svakoga neko. Hrišćani su tu jedni za druge. Oni se interesuju i brinu jedni za druge. Svaka zajednica se zasniva na odnosima između njenih članova. Zato ona nikad nije statična, nego je dinamična i živa. Ona se nalazi u procesu stalnih promena i u opasnosti je ako njeni članovi ne komuniciraju jedni sa drugima, ako se ne odnose sa ljubavlju, poštovanjem i uvažavanjem jedni sa drugima. Pavle još dalje kaže, kad jedan deo tela pati, onda svi pate sa njim. Ko to još nije doživao? Kad boli glava ili grebe grlo ili je samo jedan mali prst na nodzi povređen, tu je dovoljno da se čovek ne osjeća dobro. U Rimljanima 12:15 stoji doslovno: radujte se sa radosnima i plačite sa žalosnima. Poradovati se sa nekim ko je doživeo nešto pozitivno, nešto lepo, ne izgleda teško. Kad se jedna novorođena beba, na primjer, unese u prostor, onda se na licu svakoga automatski pojavi osmeh. To je radost. A kada neko napusti ovaj svet, isto tako naviru suze same od sebe i ako je osoba bila nepoznata. Pa ipak nije jednostavno pokazati saosećanje, pogotovo kada se neko nalazi u nekoj teškoj situaciji. Kada neko kome inače dobro ide i nije ni približno doživeo tako teške iskustva kao neko kome baš loše ide i baš njega želi da uteši, onda nastaje problem. Bez obzira šta čovek rekao, kakve birane reči izgovorio, one ne zvuče autentično i ostaju često prazna retorika i patetika. Puno je bolje od reči jednostavno biti tu, ćutati i slušati. Pre nekoliko godina sam odlučila da posetim jednu poznatu porodicu, roditelji zdravi, a deca bolesna od teških bolesti. Deca su patila, a i roditelji sa njima. Znala sam da je u prošlosti bilo mnogo onih koji su želeli da pomognu, koji su mislili da znaju kako šta treba, a moj problem je bio ja ne znam kako je to. Ja ne znam šta ti ljudi osjećaju, kroz šta prolaze. Nisam tako nešto još nikad doživjela, niti ću ikada doživeti. Šta da kažem, kako da se ponašam. I onda sam se setila primjera jedne žene koja se teško razbolela. I naravno, njeni poznanici i prijatelji su je zvali telefonom, dolazili su joj u posetu, davali su joj predloge, delili savete, u nameri naravno da je pomognu. Ali ovu ženu je sve to nerviralo i ona to više nije mogla da sluša. Dok se nije pojavio neko ko se drugačije ponašao. Ova osoba je se izrazila otprilike ovako: to što ti prolaziš je strašno, ali kako ti to nosiš, kako ti to podnosiš, kako ti to izdržavaš, ti si jako snažna i hrabra žena. Svaka čast, ja to ne bih mogla.
I ova žena se po prvi put osjetila shvaćenom. Neko je razumeo dubinu njene patnje i izrazio ju je poštovanje, priznanje i divljenje umjesto sažaljenja. Koliko sam se puta osjećala bespomoćnom u susretu sa ljudima koji su prolazili teške krize. Ali koliko sam puta isto doživjela da baš oni ljudi koji sam ja htjela da utešim su meni dali toliko snage i ulili mi hrabrost. Mi ne znamo često šta drugi ljudi trebaju u određenoj situaciji, ali ako otvorimo naše receptore za Božju mudrost, onda će nam on pokazati mogućnosti koji su ponekad mnogo drugačiji nego što to izgledaju. Na kraju bih vam pročitala jednu pričicu o 2 brata, a mogu da budu i 2 sestre. Bila jednom 2 brata. Živjeli su na jednom brdu. Mlađi je bio oženjen i imao je dece, a stariji je živeo sam. Oni su zajedno radili u polju, orali su i sejali žito. U vreme žetve su sakupljali žito u snopove i delili ih u 2 velika stoga, za svakoga po jedan. Uveče bi obojica legla kod svojih stogova da se odmore do sledećeg jutra. Jedne noći stariji brat nije mogao da zaspi i govorio je u srcu svom: moj brat ima porodicu, ja sam sam i nemam dece, a ipak sam uzeo jednak broj snopova kao i on. To nije pravo. Onda je ustao, uzeo nekoliko svojih snopova i tiho ih preneo u stog njegovog brata. Potom je ponovo legao i zaspao. Iste te noći, nešto kasnije, probudio se i mlađi brat. I on je morao da misli na svoga brata i govorio je u srcu svom: moj brat je sam i nema dece, ko će se brinuti o njemu kad ostari? I on je onda ustao, uzeo nekoliko svojih snopova i tiho ih preneo do plasta svoga brata. Kad su braća sledećeg jutra ustala, obojica su bila iznenađena da su oba stoga stajala jednako tako velika kao i prethodnog dana. Ali nijedan od njih nije ništa rekao. Sledeće noći je svaki od njih čekao da onaj drugi zaspi, pa je ustao, uzeo nekoliko svojih snopova i poneo ih tiho prema plastu onog drugog. Na pola puta su se sreli i svaki je bio iznenađen i duboko dirnut kada je shvatio kako je onaj drugi dobro mislio za njega. Samo bajka ili primer koji i nas može da inspiriše na međusobnu ljubav i podršku u našoj hrišćanskoj zajednici. Neka nam Bog u tome pomogne. Amen.